vam, poštovani gledalci. I večeras vam želim dobroveče i večeras vam šaljemo jedinstvenu poruku koja glasi... Nikada nije kasno! Tako je! Bravo reklame, bravo za reklame! Lepo ste, reklame, bile ste super! Kao što je super i naša publika. Ja, poštovani gledaoci, u ime svih nas ovde želim svima vama koji večeras slavite Božić, da kažem Hristos se rodi. Vajstinu se rodi. Bravo, Dragana, bravo, bravo. Tako je, budite živi, zdravi i srećni. Bravo. A pre nego što krenemo sa emisijom, ja ću naravno da vas podsjetim ko su prijatelji naše emisije. Prijatelji Vitalisove Nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelji emisije Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E, koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte sprečite da ne bude kasno. Net TV Plus, televizija za sve naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale iz Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate bez ugovorne obaveze i sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Ono što našu emisiju čini posebno, a to je što je sa nama orkestar Aleksandra Ace Sofronijevića, što je podrška Saša Žika Jakšić, što je večera sa nama u žiriju Merima Njegomir, što je ponovo sa nama Aco Pejović. Ostanite i dalje sa aplauzom jer treba da pozdravimo Sašu Matića. Predsednika premijera ne menjamo, Saša Milošević Mare. Veseli, srećni i raspoloženi ulazimo u večerašnju emisiju. I pravi je trenutak da vidimo ko će biti prvi duelista. Odakle nam dolazite sad? Sad iz Kotora. Iz Kotora? Da. Ali moglo bi se reći i iz Sarajeva, iz Bijelog polja, je li tako? Isto tako. Samo da vam kažem, ja, vi malo ličite na Crnogorku. Bez pa ja jesam Crnogorka. Jeste Crnogorka, da. Pa lepo. Ali ste se rodili u Sarajevu. Jesam. Da, Slavko je, pored sestričine i brdanice, sigurno jedno biće koje je tebi takođe drago, s obzirom da je Slavko trenutno... Vi ste, Slavko, u vezi, je li tako? Tako je. Da, momak. Priznajem. Bravo, bravo za Slavka. Je li, Slavko, vi ste, koliko ste u dugu vezi? Godinu i po dana. Ti radiš u domu zdravlja, je li tako? Da, kao vozač na Cetinju radim. Godinu i po dana. Po domu, vi, to je sad već ono, a, bit će neke svadbe, pa onako malo se veselimo dole i po Cetinju. Biće, biće. A, pa dobro. Nisam to znala ništa. Sama sam. Dobroveče. Za našu dragu Žanu Radojičić, koja ima 46 godina i koja dolazi iz Kotora i pjeva najbolje na svijet. Je li tako? Tako kaže Slavko. Tako kaže tako Slavko, onda moram i ja tako da kažem. Ko je još tu pored Slavka? Pored Slavka je sin, njegov sin iz prvog braka, moj dugogodišnji kolega Đurko Dubljević i moj bratanić Ilija. Bravo! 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 Ono što meni piše ovde, a ja ću se nadovezati na ovaj prilog koji je išao, pa rekao smo, hoće li biti svadbe, i meni ovde piše, kaže, Slavko, ovo je suprug. Rekao, Slavko, je li to gotovo? Kaže, evo, Slavko, nije, nego... Ali smo pri tome, pri tome.
A, biće, znači, biće. To je to! Pa Crnogorci nas je polako, sve pripremaju se nešto. Neka, na brzinu se samo muve vate, ili tako, Slavko? Sve polako! Biće, polako. Sve polako, ali je važno da smo mi dogovorili to, je li tako? Da će biti svadbe, je li tako? Biće, polako, ali sigurno. Ja mislim da će to na proleće, Slavko. A neka, evo, pove zime se mrznemo, pravimo svadbu, je li tako? Ne ide. Biće, Dobro. Ajmo da vidimo ko je naš drugi duelista. Tako je, ko je večeras sa Žanom u duelu. Da vidimo. Ja sam Višnja Marković, imam 47 godina, Banja Lučanka. Posljednje godina živim u Beogradu. E se dugo baviš pevanje? Pa, moj tata je pjevao sa tamburaškim orkestrom u Banja Luci i tako poveo me jedne novembarske večeri. Ja malo to dopalo mi se. Inače, uvijek sam pjevala od školskih dana. Tvoj suprug, Lalo Marković, je li tako? Jeste. On je pevač? Jeste. Odličan pevač. Je li tako? Puno ćeš mi pozdraviti mog druga Lalu. Hoću. I prijatno sam i iznenađen kako lijepu ženu ima. Ej, evo male! Čalene džava, hej robale lulu džasne zoha, me bagara lačega me rava, oj neko ne se kokoro. Višnja Marković iz Beograda. Višnja, dobroveče, dobro nam došli. Hvala. Odmah na početku da pitam, je li to vaša kreacija? Jeste, kreacija našeg modnog studija, Gloria na Vračaru. Bravo, bravo, Višnja. Glorija je na Vračaru, a da vidimo ko je večeras u studiju kao vaša podrška. Podrška je moja najveća životna podrška i moja kćerka Iva Gloria Marković. Molim aplauz. Absolvent univerziteta John Nesbitt. Ona je žurnalista, a inače operski pevač. Tako da je ona moj najveći žiri. Bravo, bravo. Bravo za Ivu i vaša prijateljica. Naša porodična prijateljica Tamara Munković iz Herceg Novog. Bravo. Višnja, nastupila si na ovu scenu kao prava diva, kao da si ovdje već 20 godina. Jeste da malo, za malo da padneš malo pre... Ono, haljina, nisi baš... Jeste malo klizao. Težak je život zvezde, mislim, nije to baš jednostavno tako. Lako, pa štikle, pa ono, a? Tačno. Dobro. A sada, drage naše devojke, mislim da žiri ima par pitanja za vas, ili tako, Dragane? Tako je, evo, ja ću se povući. Izvolite, devojke. Hvala, Dragane. Izvolite. Dobro večer, dobro nam došle ponovo. Jako mi je drago da vas vidim. I jednu i drugu. Također. Ste raspoloženi za pevanje za večeras. Kako da ne? Naravno. Mislim da smo vidjeli da ste dobro raspoloženi već. Što se tiče scene i klizanja po sceni, Dragana je to na neki način mi dala ideju. Teško je hodati po sceni, ali je najteže ostati na sceni, da znate. Bravo, Mare! To je definitivno. Evo, ja ću se za početak obratiti Žani. Da li je konačno povratak na muzičku scenu, odnosno u muziku, počeo? Povratak na scenu muzičku je meni ispunio srce više nego bilo šta u posljednjih 20 godina. Bravo! Slavko, izvini, Slavko! To mi je drago da čujem, jer i mi smo imali prilike, zaista i uživali smo u vašem izvođenju. Neću dugo da zadržavam, prosto znam da je želja da se peva ispred svega i iznad svega. Pretpostavljam da ćemo imati prilike da vas vidimo i posle ovog takmičenja. A za večeras, šta ste nam spremili? Vaša pesma. Pa izabrala sam pjesmu Gorana Bregovića, Šta ću nano, dragi mi je ljud, koju je Bisera Valetanić snimila 1975. godine sa Ju grupom. Odlično. Bravo, bravo. Višnja, vi nam se vratite ovdje. Čekaj, Višnja! Višnja! Htjela sam da se povučem. Čekaj, ne. A to, Višnja, malo prošetaj, pa tako, vidi kako lepo. Bravo. Žana, dobroveče, Višnja, dobroveče. Dobroveče, Meri. S obzirom da je Mare razgovarao sa Žanom, ja ću sa vama. Pitam vas, šta je vaš muž rekao posle vašeg nastupa?
Moj muž je iz ovog svijeta, njemu ništa to nije strano. On ide uz mene i podržava, razumije moju potrebu da ja sebe iskažem. On je sebe iskazao u svoje vrijeme, ja u svoje i smatram da nikad nije kasno. Bravo ste potpuno. Sve najbolje, pa vidjet ćemo kako će biti, kakav će biti duel. Moj suprug kaže... Jel ti ideš u onu emisiju da pitamo zajedno? A to je bila emisija u Sarajevu 89. Dobro, dobro. Drage moje dame, evo došao je trenutak da vašom pesmom zadivite i nas, a naravno i naše gledalce koji uživaju pored naših TV ekrana. Molim vas, orkestar spremni, Žana spremni, a pazi mi samo, Višnja, molim te, ne moraš toliko daleko da ideš. Višnja, ostani tu pored. Pa ako prošetiš malo... Molim ja backstage. Prošetaj, ajde, priđi do nje, molim te. Tako je, molim jedan aplauz za ovaj laki korak. Bravo, pored, eto, bravo, ajmo! Dragi vijenu drugoga sam pogledala ja, ako sam ga pogledala ja, mu nisam ruku dala, nisam ali da sam, šta njega brine znam, kada sam mu ruku dala. Naše bašti nije bio još, a da je i u mašti bio, ono nije poljubio, nije, ali da je, moj dragi da žije. Veruj, dragi, u mome srcu samo si ti. Ti si jedini. Veruj, dragi, u mome srcu samo si ti. Dragi, dragi. Da me bi znao, kada bi znao, nikad se ne bi ljubio. Dragi mi je nju, drugoga sam pogledala ja, ako sam ga pogledala ja, mu nisam ruku dala, nisam, aj da sam, šta njega brine znam. Dragi, dragi, za mene ti si, za mene ti si, za mene ti si jedini. Veruj, dragi, u mome srcu samo si ti. Žana! Hvala. Sale, kratak komentar. Komentar je da je Žana toliko muzikalna, ja sam večeras fasciniran. Ovdje je bilo tonova raznoraznih. Kada bi znao, da sam jedini. I ona je to otpevala sve u ton. Znači, super, super, super. Hvala. Bravo, bravo. Hvala vam. Mare, kako se tebi sviđa ova
da kažemo, izvorna verzija. Znam ja tu verziju sjajno i dopalo mi se kako je to Žana otpevala. Eto, dopalo mi se. Mada mislim da još uvek ona nije propevala kako će da nam peva ovdje do kraja. Ne, ne, mene je kupila sa onom pesmom Sama, sam, sama. Ja molim vas jedan aplauz za Mareta. Bravo, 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 bravo. Hvala vam. He, dragi naši prijatelji, sad ćemo da čujemo šta nam je Višnja spremila kao odgovor na ovaj muzički izazov. Višnja, šta ćemo pevati? To je pesma Ljubim te pesmama, 92. godine, Ekstra Nena je predstavljala Jugoslaviju na Euroviziji. Bravo, fenomenalna pesma. I to je posljednji put, ja mislim. Naravno. To je posljednja verzija. Posljednja. Kompozicija naše grade Tradivojević. Jeste. Boga sam molila, neka mi snage da, da oprostim ti sve, zaboravim što pre one duge molitve. Još si na mojim usnama, ljubim te pesmama, snovi umorni nas su čekali, ali mi nismo zaspali. Zora je čaše dve razvila, sama se ljubavi napila, lepše je pevala od cigana. O Bože, da li sam sve sanjala? Još si na mojim usnama, ljubim te pesmama, snovi umorni nas su čekali, i mi nismo zaspali. Više moram da ti kažem, vidi se da voliš ovu scenu, ali scena voli tebe. Obožavam ovu scenu. A, bravo, molim, evo, evo Mare, Mare. Meni je super kad se iskreno peva i kad se iskreno priča. Ako sam nekad krila o ljubavi, to ovo ne krije. Neka, neka, samo tako. A čekaj, čekaj, šta si to krila? Šta? Nisam razumeo sam. Aha, Žika. Pa znate malo kad mutite, ono, kao ne volim ga i to, ali ovo volim i gotovo. E, pa bravo! Bravo, fenomenalno! Pa mi smo tu da pokažemo ljubav. Ha. I ljubav zaista treba otvoreno pokazivati i ne stiditi se toga. Merima? Zamerila bih Žani za nedostatku emocija, što je Višnja imala u ogromnoj meri. To je verovatno publika primetila. Znači, kad se stane na scenu,
onda mora da se uključi i duša, i emocija, i srce, i sve. Morate razmišljati o tekstu, mora vam publika verovati o čemu se radi. Tu ste blizu, prosto je, kad bi vas stavila na tas, teško bi bilo premeriti koja je bolja. Vidjet ćemo posle duleta. Dobro, pesma koja... Možemo li samo, izvinjam se, da raščistimo nešto oko mojih emocija. Ajmo. Ja sam toliko puna emocija da ja vjerovatno ne znam da ih izrazim. Hvala. Dobro. Dobro, dobro. Jer sa emocijama je vrlo teška borba u životu. Nekada kriješ emocije da te ne povrijede. A to je najčešće bio slučaj u mom životu. Ovde me niko neće povrijediti. Hvala vam. Bravo. Evo, dragi naši prijatelji, ovo je naravno posebno veče za sve vas koji naravno večera slavite, a i posebno veče za nas ovde koji uživamo u ovim lepim pesmama. A sada ćemo čuti jednu pesmu punu emocija. Imamo dve crnokose dame na bini, a pesma se zove Crne kose. Idealna pesma gde ćemo rešiti ovu dilemu između ova dva izvrsna pevača, orkestar, izvolite. Crne kose raspletene bujne mrsile su ruke tvoje samo jedan dan ljubio si usne moje rujne život prođe kao kratak san Znam još uvijek crne kose sjaj Osjećaj je probudi u tebi Možeš reći da je svemu kraj Nikada ti vjerovala ne bi Znam još uvijek Crne kose sjaj Osjećaje probudi u tebi Možeš reći da je svemu kraj Nikada ti vjerovala ne bi Višnja prilazi sigurnim korakom. Dobro, dobro. Crne kose niko ne miluje. Čekam tebe da ustranim jedan dan I sam. Sve što se daruje Sve za ljubav, sve za jedan dan Zalivat ću sve što se daruje Sve za ljubav, sve za jedan dan Znam još uvijek crne kose sjaj Osjećaj je Neću sad ništa da kažem. Evo, Dragana, preuzmi. Dragi moj žiri, čuli ste naše dve sjajne takmičarke, pa da vidim ko će prvi da krene. Jeste odlučili?
Mogu ja da krenem? Evo Sale. Evo Saša, izvoli. Ja zaista čestitam gospođi Višnji na njenoj energičnosti. Zaista ste sjajni. Imate tu emociju, imate tu... Tu drskost koju ja volim na sceni kad je pevanje u pitanju uopšte. Otkad ti to voliš, Zala? Aj, smoga. Bili ste vi na Jahorni, znate vi šta znači 1700 metara nad morskim visinama. A još sam rođen u Bosni, tako da je to... Tako da je to to, je tako? Ali ja ću ovog puta... Prvo ću pozdraviti sve Kotorane i ljude širom Crne Gore. Ja sam svirao 1. januara u Kotoru. Za reprizu dočeka nove godine bilo je sjajno, kao što je svaki put sjajno u Kotoru, i ovog puta ću dati glas Žani. Opa! Hvala vam. Hvala vam. Bravo, Sale. Bravo, dobro, imamo 1. glas. Imamo 1. glas. Nešto naslučujem da će biti... Mogu ja? Može! Biću kratka. Višnja, tu energiju ko ima taj stvarno hara scenama, ali mora da i glas podrži sve to što vi imate u sebi. Ja ću ovog puta glasati za Žanu, a vama želim sve najbolje. Hvala vam puno. Bravo, fenomenalno. Ajmo da čujemo dalje. Imamo situaciju kada su kandidati blizu, svaki na svoj način. Primetbe neću da iznosim. Čuli ste dovoljno, to su pre svega sugestije i saveti. Da bi ova priča bila okej, ja ću glasiti večera za Višnju. Opa! Trenutan rezultat, 2-1. Samo želim publiku da čujem što pre, a i Jacka mogu. E pa dobro, draga naša publiko, pri rezultatu 2-1 za Žanu, molim vas, ajmo brzo, vi ste se već odlučili, znate naš interni broj, amo, šaljemo poruke, publika glasa i naš sistem će vrlo brzo, nema nas ovde puno, 200-300 ljudi u studiju, za neki desetak, 15 sekund, evo ga, grafikon, Dragana, možeš da preuzme, već se naslučuje, evo da vidimo. Vidimo i glas publike koji kaže da je kandidatkinja pod rednim brojem 2 osvojila njihova srca. Pazite, publika, publika kao da želi da ostane napeto do kraja i naravno dala je svoj glas. E, sad smo, dragi naši prijatelji, na rezultatu 2-2, iako to vi na ovom ekranu ne vidite. Imamo 2 glasa za Žanu i 2 glasa za Višnju, a ovu konačnu odluku u ovom duelu će doneti naš prijatelj Aco Pejović. Neću ja puno da obrazlažem, sjajne su i jedna i druga, i divne dame, i lepe žene, i na sceni ste mi sjajne. Bravo, bravo. Hvala. Višnja, ti sjajno vladaš scenom, zaista, sad se ponavljam, mnogo puta u tim žirima se govori o tome, o vladanju scene, i super si, kao da si se rodila tu, zaista. Posle ovih prvih pesama, ti si mi negde bilo ono... Ali u ovoj duetskoj pesmi, kad sam Žanu čuo, ja sam ipak odlučio da moj glas dam njoj. Hvala vam. Žana, čestitam. Prošli ste direktno u 3. krug. Hvala vam. A mi se vidimo na kraju emisije u Baražu. Ima još i tekako šanse da se vlada ovom scenom. Višnja, vidimo se mi, ništa izgubljeno, Višnja, samo vedro. Izvolite. Vidimo se mi. A mi smo, poštovani gledalci, došli i do našeg sledećeg pevačkog duela. Ko će ga otvoriti, vidjet ćemo sad. Ja se zovem Hristos Elinidis. Svi me znaju kako Rus, to mi je nadimak. Živim u Gostivaru, Republika Makedonija. Imam 49 godina. Hristos se rodi. Vistina se rodi. Za mnogo godina. Sa male godine sam počeo da zarađujem još sa 5. godine za sladulet. Stave me ljudi na masu, ja pevam i oni mi daju pare. U Gostivaru? Da, ne, ne, u Rusiji, u Uzbekistanu. Da predstavim tvoju suprugu, gospođu Sonju Matić Elenidu. Hahaha.
tako je, pozdrav jedan. Nek se vidi ljubav, dragi prijatelji. Primećujem tu brojanicu na ruci koju nosite sa sobom. Da, to mi je brojanica od moje žene na rukvica. Ovo je čiste čilivar. I... Za sreću. Vi ste mu dali za sreću. Bravo, bravo. U Gostivaru imamo svoje giradiko, da. Sobstven... U stvari to je giros, je li tako? To giros, što se kaže kod nas. Da. Kako se zove? Giro plus. I molim sljedeći put, ajde kad budete, ako se budemo vidjeli, a ja se nadam, pa vi nam donesete onog malog mesa pa ćemo ne mi može, ovdje da ga ispečemo. Ne može, to mora da se jede u Gostivaru. Ne, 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 ne pečeno, ne pečeno. A ne može, mora da bude to vruće. Ja sam mislio da donesete celo ono ovako malo manje i mi ćemo to ovdje... Da ogrenete vi kod vas. To, pa ovdje da nam pravim. E da bacamo! Matija Vurkomena, para ponemena, vihos agapi ke pono, kane nas vesi. Добро вечер, почитувана публико, добро вечер, гледачите на емисијата «Никогаш не е доцна». Христос се роди за многу години. Вајсину се роди! Браво, Христос! Браво! Dobro veče, evo da podsjetim našu poštovanu publiku, Hristos Elenidis, 49 godina iz Gostivara. Vidim da je brojanica tu za sreću. Bez nje nikada ne odam. Pa kad žena pokloni brojanicu, onda i ne može nigde da se ide bez nje. Da vidimo, Hristos, ko je večera sa vama? Večera sa mene je moja ta supruga, Sonja Matić Elenidu. Ali mogu, Hristos, ja da najavim drugu gosta. Kako ne može, može. Prvo da pozdravim gospođu Sonju, dobrodošli. A sa posebnim zadovoljstvom hoću da predstavim i tvog prijatelja. U stvari, on je tvoj pašenog. Tako je, Bađanak. Bađa, je li tako? Bađanak se to zove. To znači da ste oženili dve sestre, je li tako? Tako je. A tako. Moj veliki prijatelj, sa posebnim zadovoljstvom, hoću da predstavim Božu Đermanovića, velikog sportistu, a sad ćete shvatiti zašto. I moram da pohvalim da ja imam prijatelja i ti imaš prijatelja koji je bio evropski prvak, svetski prvak u tajlandskom boksu. Je li tako? Božo, molim te, mikrofon, je li tako? Gde je osvojeno to prvenstvo? To je naravno bilo neke godine. 2000-te. Da, 2000-te u Bangkoku. U Bangkoku. Jedini beli čovjek koji je u tom sportu osvojio zlatnu medalju i toliko mi je i draže. Evo, za sad smo ovako započeli priču, a sada... Je li tako? Dragana, vreme je da... Jeste, da vidimo ko će... E, moram da pitam, a gde mi je giros? A da, giros, jeste, gde je giros? Za giros je izvinovom, mislim da je kad tretpat, ako dojedam na ona, na emisijava nikad ne je kasno, će ja donesem obavest. A mogo si, malo girose. Znam, kriv sam, drži voda. Ali dobro, možda i nije. Večeras je vreme za prase, pa onda giros da ostavimo za sljedeći put. Dragi naši prijatelji, slobodno zamezite, znamo da su vam puni stolovi i pića i jela večeras, a naravno i svima onima koji ne slavio večeras ovaj praznik, želimo jedno večer, šaljemo jednu poruku. Ovo će biti praznik muzike i praznik lepih emocija, kao i uvek u ovoj emisiji. Ali da vidimo sada, Dragana. Jeste, ko će biti večeras u duelu sa Hristosom? Ja sam Boga Stojanovski, zvani Dilindarac, dolazim iz Kumanovo, Makedonija. Imam 63 godine. Zdravo, Boge! Zdravo, dobro večer. Da pozbori me malce na makedonski? Svekako. E, ke si pozbori me. A šta pamtite kao najlepše u svojoj karijeri? Pa najlepše u mojoj karijeri pamtim što sam svirao malo, evo, u Švajcarskoj, u Lucarno, u Schaffhausen. Svirao sam malo u Germaniji, u Düsseldorf, München. Inače sam bio i u Melbourne, malo sam svirao, tamo mi žive moje deca, čerka. Čerka mi živi tamo, sin, tri unučića, Snaja i Zet mi žive sad u Gold Coast. Ja pevam i vaše pesme, da znate. Hvala.
Hvala puno. Peva vaša pesma. Hvala puno. Hvala vam. Znači, znači po Maji se zove čerka, Duško vaše, pesme pevate. Vaše sve, pesme znači. Peva moja čerka. Bravo. Sačuvaj tajnu ljubavi moja. Nikom ne reci u teškom trenu zašto je čovek bez reći pošao, ostavio uplakanu ženu. Sačuvaj tajnu ljubavi moja. Nikom ne reci u teškom trenu zašto je čovek bez reći pošao, ostavio uplakanu ženu. Dobro veče. Dobro veče, Boge Stojanovski, 63 godine iz Kumanova. Kako ste, Boge? Da, dobro, super, osjećam se dobro. Sve je u redu, jel' tako? Sve je u redu. Veliki pozdrav svim vernicima. Čestitam Božić, srećan Božić i svim srećna Nova godina. Tako je, Boge. A sada da vidimo ko će večeras da vam pruži podršku, da ne bude treme, da pevate onako punim glasom. Ne, to su moji verni pratilaci, znači Djoko i Momčilo, biznismen iz Kumanova Mošamel, a Djoko je moj violinista, sa mnom svira puno godina. Bravo! Jo, bravo. I oni mene prate stalno. Ja vam, dragi moji momci, želim svu sreću večeras, da nema treme, da pustite taj vaš lepi glas, da divno pevate, a sigurna sam da žiri sad ima nešto da vas pita. Prepuštam vas njima. Izvolite. Blagodarem, Irmago. Blagodarem. Dobro večer, momci, još jedan put. Dobro večer. Isto, posebno tebi. Dobro večer. Kako si mi večeras? Hvala mu na Boga, super. Čilibar radi svoje, je li tako? On nešto, kažu da nešto i pušta Čilibar kad je u dodiru sa telom, što je jako dobro i blagotvorno deluje na... Da, ja sam čital za to, da je zdravo da se drži nešto takav. Da, deci se stavlja na pluće, recimo, ogolice i tako dalje, koje ima probleme. Kad im rastu zubi. I zubići lakše izlaze i tako dalje. Kako su reagovali gostivarci, se tako kaže, je li da? Jesu bile reakcije tu neki? Mislim da sam slušao najobavite komentari i... Ko je da me sretnilo v grad? Dobro. Svaka ti čast, odlično. Znači, reprezentacija si prava, ali tako što te prihvatili su te. I moram da te pitam još nešto, pošto znam da to interesuje naše gledalce, čuli su da ništa od Girosa za večeras, ali kako Giros, odnosno kako ide biznis dole, da se tu nešto desilo? Pa dobro, malo, mnogo jaka reklama imav me za Giroto i imam me golema posada. Odlično, odlično. Ništa, mi ćemo doći jednim omanjim autobusom, ali 4 autobusa po 50 mesta, znači 200. Znači, slobodno dođete i ja sam spremen. Pošto je to fina ekskurzija jedna, evo, ja obećavam javno, tako da... Obavezno. E, sad Bogi je tu, je li tako? Tako je. Bogi, zdravo. Dobro večer, zdravo. Si dobar? Odličan. Svaka čast. Reci mi, kako supruga reaguje, pošto ja čujem da tebe ove dame... Vole, kako supruga reaguje na to? Pa dobro, sad jedno vreme dok sam bio mlađi bilo je mnogo ljubomorno, ali sad već smo u godinama i prošlo je to, prošlo je to. Nema problema. Pa ne bih ja baš... Boga mi posla ove emisije, ne garantujem da... Nema garancija. Ako mi dozvolite, samo hteo bih nešto da vam kažem. Svima, da je jasno odavde. Saša Popović je bio u Skoplju, Kanal 5, ja sam se prijavio pre neku godinu da učestvujem na Zvezde Granda. I Sašo kaže meni, i Šaban Šaulić je bio u komisiji, jeli bre, Bogoljube, pa ti dobro pevaš, sve to fino, nego da se takmičiš ti u ovim godinama s ovim decom, tako, ne ide. Dobro, Sale, nema problem. Nego te pitam, Bogoljube, kaže Saša, koliko pare će mi tražiš da pevaš na moju svadbu? Ja iz Cuga, 500 evra! I on kaže, od 1000 kandidata jedini si što si rekao 500 evra. Svi su rekli, bez pare Sale za tebe pevat ćemo. A sad da mu poručim. Sad da poručim odavde. Sad nije ista cena za njega. Pošto sad sam popularniji i pevam u šou Nikad nije kasno. Sad je 1000 evra ako me pozove. I mnogo me pozdravljam. Sad sam popularniji. Hoćemo da radimo, momci. Hoćemo. Svakako, da. Šta smo spremili za večeras?
Вечера ја пеам песната Мимо Симони сматјамо. Сјајно. Но в преводу на српском, немој се лутити око моје. Боги, ти. Ово вече ја ќе да пеам македонску песму, познату Море сокол пије вода на Вардарот. Браво, момци. Ево, драги пријатели, uživajte ovim pesmom, ali evo, za potrebe ove predivne grčke pesme, tu je i naš, molim da pristupi orkestru, naš veliki prijatelj, Petar Trumetaš, koji, evo, po nekoliki put je kao podrška. Dragi prijatelji, uživajte, uživajte u ovoj lepoj noći. Sa ove bine samo vam stižu poruke ljubavi. Orkestar, izvolite. Prvi večeras peva Hristos Elinidis. Boge, ti tu malo sa strane. Hristos, bina je tvoja. Blagodaram mnogo. Ovaj muzički duel počinje. На врата.
sa majkom kucam ja. Hvala mnogo. Bravo! Bravo, Hristos! Hvala mnogo, hvala mnogo. Bravo! O, ozbiljan izazov, fenomenalno. Evo, evo, zamolim i Merimu, jedan kratan komentar za ovu pesmu, za ovu interpretaciju. Pa, inače, za mene ovo najlepša grčka pesma. Puno smo ih čuli, ovo je stvarno najlepša grčka pesma. Otpevao si je kao da si Grk, fenomenalno. Uživali smo svi, verovatno si i video, možda i nisi, ali svi smo je pevali, mi je svi volimo i pre svega bravo za izbor, svaka ti čast. Bogodaro mnogo, Sale, Saša, tvoj komentar. Ja sam fasciniran kako ste otpevali ovu pesmu. Uopšte vam se boja potrefila sa izvođačem ove pesme i svaki triler je bio na mestu, sjajni ste, svaka vam čast. Bravo, bravo! Boge, ozbiljan izazov, Boge! Da. Hristos, evo, čuo si komentare žirija, čuo si taj utisak. E, dragi naši prijatelji, sada nam je na redu u ovom duelu da nam se predstavi i naš dragi Boge. Boge, da se podsjetimo, koja je to pesma? More Sokol pije, voda na Vardarot. Ajmo, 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 bravo, bravo. Sa sreće. Bina je tvoja, Boge, orkestar je spreman. Radite u Filharmoniji, jel' tako? Radio sam 37 godine, sad sam u penziji. Molim ocenu za ovaj početak. Za ovog Sokola? Da. Najveća ocena. More, oj Sokole, ti junačko pile. More, ne li pite, junak da pomine. Da pomine so tebe tluti rani, so tebe tluti rani, si te kuršumli. Ko jagne.
deseta rana, sa noš provodena. A deseta rana, sa noš provodena. Komentar. Pa, meni je ovo potpuno u maniru otpevano i ovaj, evo sad sam i prvi put slušao pažljivo tekst, tu mi je malo i merima pomagala, tako da drago mi je da si baš ovu pesmu odabrao. Bravo! Askali! Ja u pesmu inače volim, kao i ovu prethodnu, ovo su dve pesme koje u kafani kad se onako malo, znaš ti kako već to mi... Pa kad krenemo na one teške tomove, ove knjige, ove najteže. Tako je, ovo su dve pesme i prethodna i ova su dve pesme stvarno koje ja iskreno uvek volim da čujem i jedna i druga su donešene sjajno i jednom i drugom, ali ovo sad eto, pošto je ti dobro. Dobro, ja sam siguran da i naši gledalci uživaju kao i mi ovde. Naš dragi žiri ima jedan ozbiljan zadatak, imamo dva vrhunska pevača na ovoj sceni, a sada imamo i pesmu koja vas je spojila u ovaj duel. Izvini. Saša je teo nešto. Pošto ja zaista volim ovu pesmu, volim sve makedonske pesme i uopšte makedonsku muziku, i uopšte volim da pevam u Makedoniji, jer ja smatram da ste vi jedan od najmuzikalnijih naroda na svetu. Tačno. Hvala. Ali ima jedna pesmica koju sam mislio, mislim, želeo sam da je večeras otpevate, pa niste, ja je baš volim. Ajmo samo strofu i onaj refren vi i ja. Snoš ti sakam da ti dojdam. Snoš ti sakam da ti dojdam. Na ta slatka večera, na to vino crveno, a bre budalo. Pa to je to! Na ta slatka večera, na to vino crveno, a bre budalo. Bravo! Eto ga! Saša, volim ga mnogo. Bravo! E, ovo je upravo dobar uvod za zajedničku pesmu. Ja mislim da će i ova sledeća pesma odlučiti pobednika ovog duela. Da podsjetim, drage naše gledalce, mi u ovoj večerašnjoj emisiji imamo duele. Jedan kandidat direktno ide u prvi krug, to jest u sledeći krug. A ko će to biti, to će odrediti žiri i naša draga publika. Pesma koja je vas dvojicu spojila, jedna predivna pesma. Predivna pesma koju pozdravljamo sve žene ovoga sveta, pesma koju je otpevao gospodin Miroslav Ilić, a koju je napisao Dragan Aleksandrić, i da pozdravim i autora te pesme, Božanstvena ženo, sveću da ti dam! Samo za moja supruga. Opa! Sam mnogo ljubav. Volim te najviše na svetu. Ne znam šta je vrednije u tebi, da si bolja ili lepša žena. Živeću i voleti tebe, kunem ti se da si božanstvena. Božanstvena žena, sreću da ti dam, vezala nas ljubav kao noć i dan. Moja ljubota, ta dva oka tvoja, božanstvena ženo i boginjo moja. Božanstvena ženo, sveću da ti dam, vezala s ljubav kao noć i dan. Moja sreća to su ta dva oka tvoja, božanstvena ženo i boginjo moja.
naši prijatelji. Sad ćemo vidjeti Bogeta. Ajmo, Boge! Ne znam šta ću učiniti za tebe, a znam da drugu ljubav neću. Živeću i voleti tebe, kunem ti se, doneću ti sreću. Božanstvena ženo, sve ću da ti dam, vezala nas ljubav kao noć i dan. Moja sreća to su ta dva oka tvoja, božanstvena ženo, ti boginjo moja. Božanstvena ženo, sve ću da ti dam, vezala nas ljubav kao noć i dan. Moja sreća to su ta dva oka tvoja, božanstvena ženo, ti boginjo moja. Dobro, dobro. Dobro. Evo, dragi naši gosti, dragi naši prijatelji, draga publiko, sad na red dolazi naš žiri. Samo bi kratko i gospodina Đoku, našeg prijatelja, zapitao. Evo, na neki način, ovo je duel Makedonija protiv Makedonije, je li tako? Pa da. Ali će pobediti Makedonija na kraju kako god okrenemo, je li tako? Ja mislim da će pobediti Makedonija. 100% pobeđuju Makedoniju. Jedna ocena, evo, kad bi vi glasali sad. Oba dvojica 10 plus. Oh, evo, ja mislim znači, da bolje ocena nema od 10 plus. Bravo, bravo. Tako, da. Bravo, gospodine Momčilo. A, evo, Dragana, izvoli. Tako je. Meni je samo drago što je vas ujedinila božanstvena žena. To je nešto najlepše što je moglo da se desi. E, sad, kako će žiri i šta će, ne znam. Od koga ćemo prvo? Predsjedniče, od vas, izvolite. Evo, večeras ću ja da krenem. Ovaj, stalno se krijem na kraju, ovaj, pa sad neka budem prvi. Želim da čestitam obojici zaista na nastupima i u prošloj i u ovoj emisiji. Zasluženo ste obojica ovde, sjajno ste izveli i ovu zajedničku kompoziciju. I ono što će sada da definitivno prevagne jesu nijanse. Prosto lični ukus. I ja ću u ime svog ličnog ukusa i nekog svog znanja dati večeras prednost malu Hristosu. Hristos 1-0, od Mareta prvi glas. Hoćemo onda redom, izvoli Merima. Evo, ja bih se pre svega Bogiju ili Bogetu zahvalila što izabrao ovako lepu pesmu, onu More Sokol pije. Divno ste, naravno, originalno otpevali. Naš dragi Hristos, sad sam se setila, pokušavala sam da se setim ko je pevao to. Yorgos Dalaras je u originalu otpevao. Da. Verujte da nema razlike, otpevali ste to savršeno. I čini mi se da ste jednaki. Ali eto, nekad kad su pevači jednaki, onda odluči u stvari pesma. Pa ja bih ovog puta isto tako dala glas Hristosu da ide dalje. Dakle, 2-0 za Hristosa, ali ima još vremena, tu su Saša, Aco, naša publika, još nije završeno. Saša, da čujemo. Meni ste obojica savršeni, zaista. U ovom duelu na kraju, odnosno ovom duetu koji ste pevali, ima mnogo lepih makedonskih pesama. Možda ste malo diksijski tu bili, onako malo drugačiji, što je razumljivo, jer niste iz Srbije. Pa bi bio manji problem, bar kod mene, da se odlučim da ste pevali u duetu neku makedonsku pesmu. Ali pošto niste, ja volim Makedoniju, volim Grčku također i mene je Hristos fascinirao pevajući ovu grčku pesmu. Ja dajem poen Hristosu. Dobro, mnogo. Hvala. Evo, 3-0. Tako je. Aco, ćeš ti da glasaš ili da ja upitam publiku? Možemo kako ti odrediš. Znaš kako ovo je jako nezahvalno uvek bilo. Ovo su stvarno zaista dva sjajna pevača. I potpuno sam ono... Sve što su moje kolege rekle, ja bih... šta god drugo da kažem, pogrešio. Jedan i drugi su fenomenalni, ali ja ću večeras Hristosu dati svoj glas, jer eto, ta prva pesma me ponela i
Bravo, evo, imamo, znači, bravo. Evo, evo, draga publiko, molim vas, vaše telefone, naravno, red je da čujemo i glas publike, mada je ovde manje više sve jasno, ali da vidimo kako je publika doživjela. Znate već pravilo 1, 2, Hristos, Boge, na naš interni broj, molim vas, pošaljite broj. Nama, dragi gledalci, treba 15 sekundi u našem malom internom sistemu da saberemo svoje glasove. Evo, tako je. Mislim da... 4-0... je od žirija, a da vidimo kako publika sad glasa. Publika glasa, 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 glasa i publika se složila sa žirijem. Hristos! U ovom duelu je bilo 5-0. Hristos, bravo! Bravo, momci, bravo! Hvala obojici, izvolite, bili ste sjajni, bravo! A mi, poštovani gledalci, čekamo sledeće dueliste i da vidimo ko otvara prvi naš sledeći duel. Zovem se Faruk Jahić, imam 58 godina, dolazim iz Novog Sada. Nekako mi ličite na nekog, ali ja ću vas opet pitati, zašto su vas zvali Lepi Brenko? Ne znam, ni ja, tako su mi. Vi mora da volite jako lepo vreme. Pa najviše na svijetu. A zašto? Pa vidi se ispred ložbe, ja mislim. Mislim, ja znam svoje razloge zašto ja nju volim. Ali vi imate očito više razloga mi za ljubav. Mi se volimo kao brat i sestra, normalno. Pošto je ona moja rođena sestra. Svi znamo Lepu Brenu, naravno, ali tu nam je sad Lepi Brenko, tako? Lakše je onako fare nego Lepi Brenko. Ja sam samo pomislio šta bi se desilo, recimo, da se takav frajer pojavio pre jedno 20 godina. Au. Šta bi bilo sa tadašnjom estradom? Ja sam tada svirao harmoniku, pa sam bio glavni. U to vrijeme. Ali ja ne bih smeo da priđem ti dan bakšiš, majke moje. Otkud znam da li možda je malo. Znaš, ono, razmišljaš. Ja ću reći u stvari kako smo mi nekako presekli i ko je u stvari na neki način bio krivac što on nije nastavio sa pevanjem. A kriva sam u stvari bila i on je bio kriv, a kriva sam mnogo više ja. Drago mi je što si sad došao, eto, što nisi ranije, žao mi je, a sad mi je drago što smo imali prilike. Nikad nije kasno. Apsolutno. Nikad nije, bravo, Faro. Čestitam ti na nastup. Odiseja, Odiseja, staza trnja ili staza orhideja. Odiseja, niko ne zna šta ga čeka, dan šta nosi, svako juče ostavlja nam dragu kosi. Doba prošlo ili buduće, priča ista, sve što sija i ne mora da zablista. Odiseja, Odiseja, staza trnja ili staza orhideja. Odiseja, Odiseja, život to je samo nama. Dobroveče. Dobroveče, Faruk. Faruk Jahić, 58 godina, dolazi nam iz Novog Sada. Videli smo u njegovom profilu kako je to bilo u prvoj emisiji. Zašto je tek sada u 58. godini na ovoj velikoj sceni? Nikad nije kasno. Nije kasno, taman posla, Faruk. Drago mi je da večeras imaš svoju podršku i naši gledalci su nestrpljivi sigurno da čuju ko te večeras bodri. Bodri me moj sin. Edin Jahić i komšija Marković Ljubiša, zvani Frenki,
poznati mnogo ovo ljudima, sestra. Faruk! Kako ne? Stala ti je kneda u grlu. Malo jest. Malo. Imaš više trenera nego prošli put? Pa moglo bi se reći da je tu negde približno. Vidim da ne možeš da dišeš. Malo je tamo ona magla što se pušta, malo nezgodna kad se stoji tamo iza. Iza bine, dobro. Evo ovako, pomenuo si Edine, zdravo Edine. Dobro večer. Kako si ti ovo doživio? Pa, iskreno, kada sam čuo da će sve ovo da se dogodi, mislio sam da nije istina. Da kažemo neka interna šala između njega i tih nekih prijatelja koji kod nas prate ovu emisiju. I tek kad sam odgledao prvu emisiju, sam shvatio da se to zapravo stvarno desilo i da se događa. I sad, evo tu smo sad u drugoj emisiji, pa ćemo videti šta će biti. Bravo, bravo. Bravo. Frenki, dragi naši prijatelji, evo ja ću da podsjetim, naravno, Ljubiša Marković Frenki je u stvari takođe bio član orkestra Slatki greh. Znate, svirao je harmoniku. Šta si još svirao? Flautu, trubu, bas, gitaru i tako. Sve, bravo. Frenki, evo, tvoj kolega, to je prijatelj u stvari. Prijatelji, komšija, u stvari malo ne familija, jer u stvari i naša deca odrastaju zajedno, no sto smo zajedno. Družimo se. Pa evo i sad sam zajedno s njima ovde. Moram da kažem da Frenki večeras ima dvostruku ulogu. U stvari, Frenki je podrška i Faruku, ali je podrška i našem sledećem kandidatu. Duelisti, da. E, sada predstavimo i drugog duelistu. Da vidimo s kim ćeš ti večeras biti u duelu. Tako je, ajmo zajedno da vidimo sa kim se večeras Faruk takmiči. Ja sam Zoran Radanović, imam 65 godina i dolazim iz Zrenjanina. Spomenuo si to, ja nisam znala, da si dobio pesmu koju je Marinko kasnije pevao i bila je veliki hit. Da li ti je žao što nisi prihvatio to? Pa ne, nije zato što ja sam već bio tada i već smo bili najpopularniji, imali smo već milijon diskova, drugu plošu i sve to. I mislim, glupo mi je bilo sad da ja neku solo karijeru da gradim. Ja ću prvo pitanje postaviti vašoj supruzi Gordani. Da li ste vi sa Zoranom se poznavali pre Slatkog greha i njegove popularnosti ili ste se upoznali tokom njegove karijere? Zorana sam upoznala pre njegove popularnosti. Znači, udala sam se iz čiste ljubavi. Bravo. Zoran sad pomaže, a kad je bio mlad, Zoran nije pomagao. Izvinjam se samo, sad ne može da me istera iz sudopere. Jednostavno ne može. Ali bilo je i lepih trenutaka. Biti žena muzičara, to je nešto najlepše. Teško, ali nešto najlepše. Nikad nije kod kuće, najlepše. Posle toliko vremena i obišli smo se dokazali ceo svet, sve to. Nikad tremu tako nisam imao, ovo je stvarno nevjerovatno. S tobom je nešto drugo, ti si za mene pa. S tobom to dalje dugo, ja sam probao sve, ja sam prošao svu, s tobom, s tobom je prava stvar. Dobro večer svima. Dobro večer. Dobro večer, cenjeni žiri, dobro večer ovom divnom, predivnom orkestru Sofronijevića i dragoj publici, dobro večer, koja iz nedelje u nedelju prati i bodri ove pevače ovde. Tako je, ovo sve vam je rekao Zoran Radanov, koji ima 66 godina i dolazi iz Renjanina. Večeras ćemo imati, u pravom smislu reči, ne kolege, prijatelje u duelu. A to daje jedan poseban smisao celoj ovoj priči. A ja sada predlažem da čujemo Zoki, ko je sa tobom u podršci večeras. A sa mnom je moja žena. To ne menjamo, tako je. Tako je, bravo. Gospođa Gordana Radanov, molim aplauz. I moj venčani kum, inače bubnjara u Slatkom grehu, Mija, Branislav Mijatović Mija. Bravo, jao! Naravno, poseban pozdrav za gospođu Gordanu, ali i poseban pozdrav za gospodina Miju. Evo, dragi naši prijatelji, nama je ovde skoro kompletan Slatki greh. Ja mislim, dragi naši prijatelji, da će ovaj duel biti interesantan koliko i za nas ovde u studio, a sigurno i za vas koji nas gledate preko malih ekrana.
jer imamo posebnu vezu ovde koja se desila, imamo, evo, ponovo imamo, da kažem, skraćeni slatki greh na ovoj sceni. Tako je, sad je pravi red da vidimo duel prijatelja, duel komšija, povezani ste na sve moguće načine. Stoga ne znam kako će biti žiriju, a i sjajni ste pevači, pa ja vas prepuštam žiriju, da vidimo šta će on da vas pita. Izvolite i srećno, momci! Hvala. Ja ću prvenstveno pozdraviti obojicu. I pozdravljam mog dragog prijatelja Frenkija i njegovu celu porodicu. To su moji drugari. A Faruka sam upoznao, pa ima nekih sigurno 12-13 godina. Ako ne i više. Nemoj više, nemoj dodavati. Na jednom slavlju porodičnom kod Bobe i Brene i baš smo se lepo tada ispričali i od tada traje naše poznanstvo, je li tako? Jeste. Pitat ću te jednu stvar. Kako je Boba Živjenović zadovoljan tvojim pevanjem? Pa on je zadovoljan. On voli da čuje te interpretacije mene i Brene, pogotovo kad smo zajedno u nekom duetu. Nego kako, naravno. A još jedno pitanje, pošto ne znam da li još to traje, ali... Je li lakše držati butik ili baviti se pevanjem? Ja mislim da je lakše pevati nego držati. Pa nego kako, majstore, pa to sam teo da čujem. No dobro, ja ću vam se obratiti sad. Ja vidim da ćemo biti na velikoj muci. Obratit ću se Zoranu. Faruka, pozdravljam. Hvala. Zorane... Da li se nešto promenilo sada od ovog, posle prvog nastupa u emisiji? Pa, da li je malo drugačije? Pa možda malo drugačije. Javljali su se ljudi i mogu da kažem da smo nekoliko tih svirki ili tezgi pogodili, možda zahvaljujući meni kako sam učestvovao ili tako nešto. Nešto se ipak desilo. Pa to je odlično. Bravo, bravo, pa to je i ti. Ja ću samo jednu rečenicu reći. Vi ste dokaz da muzika podmlađuje. Potpuno sam se iznenadila kad ste rekli da imate 66 godina. 65. Svakako izgledate mlađe bar 10 godina. Eto, čestitam. Verovatno je to čestitka supruzi, ali morala sam to da kažem. Ja moram da dodam i vi fantastično izgledate. Nikada bolje niste gledali nego sad u životu. Verujte mi. Rekao sam ti ja. Ovo je nevjerovatno. Evo, ne znam, ako živi, nema više pitanja. Ovaj duel počinje. Uživajte, orkestar je spreman. Prvi će nam pevati Faruk Jahić, zvani Lepi Brenko. Lepi Brenko protiv slatkog greha večeras, duel moras. Ajmo! Kosite rosnu travu, ne lomite mladu granu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek ostaju za Ljiljanu. Ostavite cvetna polja, ostavite cvetna polja, nek cvetaju za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što osta od života, ja bi dao za Ljiljanu. Sve što osta od života, sve bi dao za Ljiljanu. Znanga, Boga mi, Znanga 30 godina, stano se muvao oko nas, ali mu nikad nismo dali da peva. Ne svirajte pesme njene,
prediraјте стару рану. Пет година ја лекујем, пет година ја још чувам, једну ружу за Дилјану. Пет година ја лекујем, пет година ја још чувам, једну ружу за Дилјану. Љубави су многе биле, kao vatra mladost planu. Sve što osta od života ja bi dao za Ljiljanu. Sve što osta od života sve bi dao za Ljiljanu. Ostvarit ću snove svoje, kada kale kiše tanu. Kad sproljećemo zelene, cvjetna polja za Ljiljanu, cvjetna polja za Ljiljanu. Kad sproljećemo zelene, cvjetna polja za Ljiljanu, cvjetna polja za Ljiljanu. Ljubavi su mnoge bile, kao vatra mladost planu. Sve što osta od života ja bi dao za Ljiljanu. Sve što osta od života ja bi dao za Ljiljanu. Za Ljiljanu. Bravo, Faruk, bravo! Dragi naši Hvala. Prijatelji koji nas gledate, nadamo se da uživate u ovim lepim pesmama. Žiri, evo, Faruk je prvi nastupio. Mare! Pa, sa tobom će morati da se računa u budućnosti, definitivno. Hvala, Mare. Sale! Vidje se malo trema. Nije malo, sad je malo više. Ne može da diš, ej! Da li uvlači stomak ili je trema, ali nekako kao da si... Ja pokušavam duboko da udahnem, ali teško. Ne ide, a? Pa to je zbog ove magle što puštaju iz... Izgleda. Jeste. Ne mere dihat, jeli? Ne mere dihat. Ne mere dihat. Dobro, dragi naši prijatelji, evo jedan aplauz za Faruka, naravno. Ali imamo jedan vrlo adekvatan odgovor, a to je pesma Nazdavite drugovi, koji nam je pevao Hašim Hučuk Hoki, koji je i napisao muziku za tu pesmu. A vi, naši dragi prijatelji, uživajte uz ove prelepe pesme. I još jednom, svima koji slavite večera, sreće vam Božić. Nazdravite svojim prijateljima, čestitajte onima koje ste zaboravili. Oprostite onima kojima trebate da oprostite, jer danas je dan za oprost. Budite velikog srca. Ajmo, orkestar! Bravo! Krije tugu, samoća mi dušu para. Pijem da je zaboravim, al želja se veća stvara. Pijem
samo da mi, a želja se veća stvara. Nastavite drugovi, samo i sa tugom, otić manje moljena, uzagrlja i drugo. Nastavite drugovi, samo i sa tugom, otić manje moljena, uzagrlja i drugo. Da mi brže prođe vrijeme, a uzoru suzi saje, u prozore gledam njene. A uzoru suzi saje, u prozore gledam njene. Nastavite drugovi, sa mnom i sa tugom, otiš na nje moljena, on zagrlja i drugom. Nastavite drugovi, sa mnom i sa tugom, otiš na nje moljena, on zagrlja i drugom. Pesma orkestra, vidim, uživate. Jeste, Žile, to je bila omiljena pesma Zlatog Oreha. Naravno kada nas se Brena napustila, jao. Otišla je voljena u zagljaja i drugom. Dobro, dobro. Evo, kratko, da vidimo jedan komentar žirija.
Ja mislim, Zoki, da ćete vi vrlo brzo prestati sa pranjem sudova. Upravo. Zoki, i rekli smo, znači, dosta je bilo sud operski pevač. Dosta je bilo. Sad možda budeš operski. Znači... Pokušat ćemo. Ništa, da čujemo još, jeli, sledeću, pa ćemo videti... Evo, mi ćemo čuti sad i duet, tako? Tako. Tako je. Ja volim to, zovem duet. Pa posle toga odlučujemo, do sada je bilo, kako bi rekli, pata karta. Evo, došli smo do duela. Faruk i Zoki, mogu još jednom da kažem, slatki greh protiv lepog Renka. Neće se Faruk, naravno, naljutiti, ja se šalim, mi smo drugari. A, došli smo do pesme koju je nama otpevao Miroslav Ilić, koju svi dobro znate, tebi, moja verna ljubav, moja srećo, moja tugo, tebi daću srce moje, je li tako? Tako je, dobro se mi posjetio na tekst. Nemam kome i nemam drugo. Idemo, majstori, evo, krećemo ovaj duel. Dragi prijatelji, poslužite vaše supruge, malo se pomerite levo, desno, dopunite stolove, nazdravite sa vašim prijateljima i uživajte u ovoj našoj emisiji. Ajmo, momci, duel počinje. Čekaš usamljena noći duge, tebi koja znaš, a čutiš kad sam pored neke druge. Tebi koja večno čekaš usamljena noći duge, tebi koja znaš, a čutiš kad sam pored neke druge. Tebi, moja verna drugo, moja srećo, moja tugo, tebi daću srce ludo, sve sam dao, nemam drugo. Evo, dragi prijatelji, ja koristim ovu priliku da pozovem moju prelepu suprugu, evo, kao da ja njoj pevam. Ljubite tvoj život. Tebi koja suze roniš, a ne želiš da ja vidim. Tebi koja ludo voliš, tebi kojoj ja se divim. Tebi koja suze roniš, a ne želiš da ja vidim. Tebi koja ludo voliš, tebi kojoj ja se divim. Tebi ona verno drugo, moja srećo, moja tugo. Tebi daću srce ludo, sve sam dao, nemam drugo. Tebi moja verna drugo, moja srećo, moja tugo. Tebi daću srce budo, sve sam dao, nema drugo. Hvala. Fenomenalno, fenomenalno. E, Dragana, imam još jednu želju. Moram da ispunim sebi na ovaj dan. Ajde. Moram, evo. Moram. Malo izlazimo iz protokola, ali šta da radimo, mora se. Evo ovako, sad želim da mi oboje otpevate refren, hoću da čujem unis, a znate zbog čega? Orkestar, spremite se. Želim tim refrenom da pozdravim moju suprugu, Acinu suprugu, Saletovu suprugu i Maretovu suprugu. Neka ovo bude od nas za ovo veče jedan pozdrav za naše prelepe supruge, jel' tako? Ajde, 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 ajde. Odmah, može, može druga strofa i refren. Ajmo.
tebi pesmom želim reći da me tvoja dama i da će me sama speći za sve što si bila sama. Tebi pesmom želim reći da me voli tvoja dama i da će me zabezpeći za sve što si bila sama. Tebi moja verna drugo, moja srećo, moja tugo, tebi daću srce ludo, sve sam dao, nema drugo. Tebi moja verna drugo, moja srećo, moja tugo, tebi daću srce ludo, sve sam dao, nema drugo. Bravo! Bravo, momci! Sale, Mare, Aco, ovo smo odužili do 8. marta, smo mirni, je tako? I lepo od tebe što si išao od druge strofe, ne od prve. Šalimo se, naravno, ali u svakom slučaju, meni je drago što smo uputili ovaj pozdrav, tako, našim suprugama. A sada, uživate, znam da uživaš, Dajana, znam da si ponosna i treba da budeš ponosna. A naravno i gospođa Biljana i gospođa Anđa i gospođa Ksenija, uživajte, uživajte, ste zaslužile. A sada dolazimo, dragi prijatelji, evo, vidjeli ste ovaj duel. Žiriju će biti teško, vidim već da su na mukama, ali moramo da krenemo. Ajmo, ko će prvi? Kogod da bude prvi, momci su bili zagrljeni dok su pevali. A to je najvažnije. I to je u stvari bila poruka ovog duela. Pa evo, Aca je stavio naočare. Aca, ajmo tebe da krenemo. Ajde, ajde. Molim jedno obrazloženje. Pa nema to obrazloženje. Ja sam već rekao da su to ozbiljni vukovi koji znaju svoj posao da rade i ozbiljno iskustvo iza njih stoji, što se i čuje u njihovom izvođenju i svemu. Ali eto, ja ću noćas dati prednost, ne znam ni ja ono, kako i šta, ali eto, Faruku ću dati prednost. Bravo, jedan glas! Za Faruka! Ali zaista, Zoki, znači, bez ikakvih, bio si sjajan i nemam... Ma nema nikakav... Ono, jasno je, nijanse su u pitanju. Ajmo, merimo. Evo, ja bih, da. Po Zoranovom nastupu se vidi ogromno iskustvo i godine provedene na sceni sa takvim magovima kao što je Saša i Brena i sa takvim muzičarima. To se odmah vidi, onako jedan šarm sa scene ide, uz naravno muzikalnost i uz dobro pevanje. I kad bi me neko pitao da kažem, da ocenim brojem, ja bih rekla 10. A što se Faruka tiče, on je veoma muzikalan i meni se lično dopada više njegova boja glasa. Otvorenija je, vokali su otvoreniji, peva potpuno na svoj način, doduše isto kao i Zoran. I ovako čista srce i potpuno, ja bih volela da obojica ostanete, ali ovog puta ću stvarno glasati za Faruka, pre svega zbog boje glasa koja mi se više dopada. Imamo. Hvala. 2-0 za sada, hoćemo... Mare, Sale, Mare. Sale. Pa. Selence. Ajde, Selence. Ti, ja. Selence, ajde. Da, da. lepo smo počeli, Boga mi. U principu, vas dvojica ste jedna ozbiljna košarkaška postava. I lepo je videti konačno, Dragana, da su pevači neki više tebe na tim štikama. Znači, frajeri su ozbiljni, to je definitivno. Ja čekam da Edin počne pevate, da peva i da konačno stane, evo, pored mene, evo. Pevate ozbiljno, zaista, jedan i drugi. Meni trenutno ova situacija od 2-0 ne odgovara, mislim, iz prostog razloga. Ja ću zato dati Zoranu glas i sve jedno mi je. 2-1. Opa! Da li ovaj glas nas učuje neku dramu, vidjet ćemo. Pustimo publiku sad. Mislite da pustimo publiku, pustimo publiku, na primjer, da.
kad kaže predsjednik, ja mislim da se tu ne sme suprotstaviti nikako. Ne, ja kad je predsjednik u pitanju, samo mogu da odpozdravim. Ajmo, publiko, Mare, traži o vas glas. Broj 1 Faruk, broj 2 Zoki. Molim vas, odmah pošljite. To su, Žile, mi imamo ovdje jedan ozbiljan, neka one glasaju naravno, ali mi imamo ozbiljan ovdje presedan. Kod nas i gimnazijelke imaju pravo glasa, vidiš? Tako je, tako je. Nisu ni punoletne. Naša država je posebno organizovana, ova ovdje. Država nikad nije kasno. Bravo, evo vidim, publika je glasala. Vidimo glasove, vidimo kako je glasala publika. I ona je rekla da je rezultat izjednačen. Broj 2, Zoki! Saša Matiću, Saša Matiću, neće ti biti lako. Ti sad treba da presudiš. Ja ću reći da ste obojica bili sjajni. Hvala. Ali moram da kažem da mi je Zoran večeras bio malo sigurni. Da li to znači, Saša? Sigurni. I što se tiče tekstova, i intonativno, ja ću ovog puta dati poen Zoran. 3-2, dakle, Zoki Radanov je direktno prošao u treći krug. Bravo, čestitam, bravo Zoki. Bravo, momci. Evo još jednom pozdrav. Za orkestar Slatki Greg, da znate, koji još uvijek svira i pravi dobru zabavu. Momci, hvala vam puno. Hvala Bilo je fenomenalno. Faruk, vidimo se. Vidimo se na kraju emisije. Tako je. Izvolite, Zoki. Čestitam. Bravo. A mi smo, poštovani gledalci, došli do sljedećeg duela. Ko je prvi duelista, vidjet ćemo sad. Ja sam Dragan Milošević Čogra, dolazim iz Kruševca i imam 48 godina i 10 dana. Možemo li mi da znamo otkud ovo Čogra? Po mom tati sam dobio Čogra. Igralo značenje neko Čogra? Pa možda i ima, ali to je kao neka kombinacija. Moj tata je bio mali, sićušan, sitan. Aha. I dok su se igrala deca u školi, tako živahan kao čigra, pa čigra, a mali kao mali čovečuljak, čigra, Čogra. Aha. I tako dobro, ostane Čogra. Gospođa, Slađana je nastavnica u vašem, mogu slobodno da kažem, selu koje se zove Šogolj. Jeste, jeste. Tako? Da, tako je. Slađana, da. Kako je raditi sa decom? Divno je raditi. Ja 20 godina već radim u školi i zaista ni jednog momenta se nisam pokajala. A bravo, to je to. Do četvrtog razloga da su dobri posle. Jeste, da. Da ne ispadne potpuno familijarno veče, eto, meni je drago što se Jan Milošević konačno pojavio s mikrofonom u ruci. Hvala, Mare. Od tolike radosti i jednog takvog divnog osmeha koji vi, Dragane, pružate nama ovde, dok vas slušamo i gledamo, ja pomislim da je ceo svet moj. I mislim da se i vi tako i osjećate, da to nije nešto što samo interpretirate, već vaš unutrašnji osjećaj govori, a i naravno ova vaša divna parodice koja je tu, da ste jedan jako srećan čovek. Samo noćas ja vas molim, pomozite da prebolim, više nisam njen. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Ja ne mogu pevat s vama, oči su mi u suzama, ja sam ostavljen. Dobro večer svima, još jedan veliki pozdrav. Dobro nam došli. Hvala, bolje vas našao. Kako ste? Veoma dobro. Ja još jednom, evo da podsjetim naše gledaoce, Dragan Milošević Čogra, 48, je li tako, godina? Jeste. 48 godina iz Kruševca. Sigurno ste došli sa sjajnom podrškom. Vidim dve lepe dame.
koje sa vama večeras. Naravno, ovde kod Žike su dve moje ćerke, starija Vanja i mlađa Sanja, a gore u publici moja supruga Slađana. Pozdravljamo Slađanu! Bravo, bravo Čogra! Vi ste prvi duelista u ovom duelu, a da vidimo ko će se večeras takmičiti sa vama. Ajmo zajedno da pogledamo. Mora, vidimo! Vinko! Zovem se Vinko Rosić, zvani car. Dolazim iz Vojke kod Stare Pazove. Svoj nadimak lepo nosite. Koliko dugo ga nosite? Pa, Boga, Boga mi jednu 20 i nešto godina. Šta kažu dame, jeste za njih car? Jesam, Boga mi. A, to je. Mislim, ja znam da jesam. Odlično. Bravo! Pa i a ja sam malo, izvinete, bio sam malo voleo da švrljam i sam. A, to, aha, neverovatno. Malo i kocka, znao malo sam i ja tiče. Šta ću da pitam. Pa. Bio sam bohem. Znam jedan period života, kad ste vi i supruga, da kažem, došli u, sad da li je to zbog tih kockice ili ne znam čega, u neku situaciju gde ste zaista morali ono, bukvalno da nadničite. Tako je, brate. U vreme bombardovanja, znači, pevanja nije bilo uopšte. I ja i žena su morali, pravo da vam kažem, da idemo u dnevnicu da bi preživali. Kad kažete u dnevnicu, to je u stvari kao najamni radnik, jer to bilo... Tako ko... je, da. Šta? Motika, brate, motika i porepi, udri, to ti je... Bele ruke, a prsti podirke, priča kumi najnežnije bajke. Za ludusak iz grudi pastirke, za lud suze moje stare majke. Za ludusak iz grudi pastirke, moje stare majke. Bravo, Vinko! Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, Vinko. Da podsjetim naše gledaoce. Vinko Rosić, car, 53 godine, Vojka, je li tako? Tako je. Jeste dobro? Odlično. Jeste spremni za večeras? Jesam. A sigurna sam da ste spremni zbog toga što imate dobru podršku. Tako je. Ovde je moj sin, najstariji Miloš, i moja Snajka. O, bravo. Bravo, Vinko. Bravo, čestitamo. Moram samo da kažem. Vinko ima tri sina, između ostalog i zbog toga zovu car. Ali bilo bi lepo da su i oni tu, da su došli ovde ovako dve lepe devojke, ti imaš dva sina, ova je oženjen, to već vidimo, tu je u redu, pozdravljamo, ali vi vas dvojica bi mogli da se prijateljite, jel' tako? Ona dvojica su slobodna, tamo bi bilo. E, pa to sam mislio. Dobro, pozdravljamo, kako se zovu, beše? Marka i Mladena. Ja ne mogu da ne pomenem još jednom da pozdravim prvo tvoju stariju ćerku, Vanja beše. Vanju koja je absolvent na farmaciji, tako? Mi pozdravljamo školovanje, nauku i sve ono što je bito i što smo polako možda i zaboravljamo, ali Boga mi vredi se podsjetiti, pozdraviti. I Sanja, znam da si ti dobar đak. Ja sam, naravno. Šta ti, ti si sad? Ja sam nutricionista. Na višoj u Zemunu. Na višoj školi u Zemunu. To znači da Vinko... S obzirom da su bila ova slavlja i praznici, malo si mu ga dao, je li tako? Ali zato postoje nutricionisti, oni prepišu ono, one biljčice i ono sve, ima sve. Jedeš po ceo dana, mršaviš, ja to još nisam vidio, ali, ajde, je li ima to stvarno? Ima, ima. Jedeš koliko hoćeš? Da. A mršaviš? Pa da. Bože, ja... Ali ajde, dobro, evo, vidiš, ima ne, i nauka za to. Nema, nema potrebe, nema. Dragana? Da, ja ću se sada povući i ostaviti naše takmičare žiriju, jer vidim da su baš spremni da vas čuju. Važno ste vas dvojica raspoloženi, mi nećemo više da vas zamajavamo. Samo nam recite šta ćete da pevate vas dvojica pojedinačno večeras? Ja ću pevati večeras pesmu od Savera Dusinovića Ti si žena koju ludo volim. Odlično. To je lepo. Vinko? A ja ću pevati od Mehe Puzića Pusti majko još večeras. Bravo, care. A, bravo. Biće borba. Ali pre nego što zapadim, ja ne mogu da izdržim. Ima jedno pitanje koje si, Vinko, otvorio prošlu emisiju, samo smo ga malo čačnuli. A to je pitanje ono tvoje neka kocka i neko kockanje. Ja sam to teo da ga pitam, ali sam teo na kraju kad završim pevanje da ga pitam, ali možemo i ovako. Ajmo da vidimo o čemu se tu radilo. Evo, sin je ovde, ja sam već čuo. Ja sam bio u dilemi. Da li je to, da li su aparati, da li su oni barbut, šta ima još?
Ili su karte? Ili karte, su... karte. Karte. Jeste. Pa šta se kockali? Anc i raub. Au. Care, koliko si najviše izgubio? 8.000 maraka u ono vreme. Au. Za noć. Aha, 8.000 za noć. I posle motika, kramp i... Udri, brate. Udri, ali meni sada ti kažem, nije mi žao što ti, nego što si ženu povukao sa sobom, da i ona jadna s tobom. Moramo zajedno da ispaštamo, i u dobru i u zlu. Kad se kockaš, kockaš se sam, a kad treba da ide tamo, onda i žena. A slušaj, tako žile, to ide. Ali mnogo je dobro što čovek, Vinko, naš car, ovaj, nije glas izraubovao. Da. Igro je raub, ali ga nije izraubovao. Ja mislim da si ti imao veliku sreću sa ti 8.000 maraka, da nije dodata još jedna nula slučajno, to je dobro. A možda kad bi sabrali sve, a? A nije baš to, tu je negde. A, vidiš? Mnogo je baš, još jednu nulu. E, pa da znate, ljudi, dragi, postoje mnogi poroci razni, ali ja mislim, iskreno, sada pređemo malo na ozbiljnu temu, zaista mislim da je ta kocka jedan od... Mislim da je najgori porok koji postoji. Ja to više ne bi nikom poželeo, znači, prekinuo sam to i... I preporučujem svim mladima i na aparatima što se kocka i u karte, bilo šta. Znači da batale to momentalno. Žiko, kako kažu ona stara, nije majka sina klela. Što se kockao? Što se kockao, nego što se vadio. Nego što išao da se vadi. Dobro, vidite, dragi prijatelji, evo, vi ste i zajedno sa vašom suprugom našli ono što se kaže snage, pa je bilo tu i ozbiljno kopanja, pa ovi mladi što se kockaju, ja znam da za njima u svakoj njimi plače po jedan budak, a šta da radim? Ja kad bi to mogo, ja bi to sve u kamion, da radimo nešto ozbiljno. No, ajmo da se vratimo na pesmu. Počinje, dragi naši prijatelji, veliki duel, dva velika pevača, gospodin Vinko Rosić i Draga Milošević Čogra. Ajmo, majstori, prvi će nam pevati Čogra. Dragi naši prijatelji, još jednom srećan vam praznik, uživajte. Ovo su zaista pesme gde viljuško i nož možete da odmaknete, ali zato prinesite pićence i uživajte. Ajmo, sofrone, kreći! Proleće rano, kad je cveće livadama cvalo, najljepše sam ruže da bi poklanjao i svoju ljubav od srca bi dao. Najljepše sam ruže da bi poklanjao i svoju ljubav od srca bi dao. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Zaboravit nikad neću moći i jedno leto provedeno s tobom. Stisak ruke, suze u očima na rastanku kad rekao smo s Bogom. Stisak ruke, suze u očima na rastanku kad rekao smo s Bogom. Ti si žena koju ludo volim i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Ti si žena koju ludo volim
kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa povećem ranim u moj život doći iznenada. Jel već smo dugo za ovaj nastup? Jeste, pripremao se, ali tata već dugo peva i svi smo jako ponosni na njega. Bićeš večno biti u mom srcu, iako si daleko od mene, čujem s drugim sreću nisi našla, zato dođi i budi uz mene. Čujem s drugim sreću nisi našla, zato dođi i budi uz mene. Ti si žena koju ludo volim, i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Ti si žena koju ludo volim, i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Pa. Bravo! Nije što je Milošević, nego stvarno peva pa razbija. Peva, bravo, bravo! Bravo, bravo. Svaka čast. Hvala lepo. Evo ja ću u svoje ime, u ime Saleta, Ace i Miloševića, evo da pozdravim još jednom naše prelepe supruge. Dobro je više pozdravio se. I naravno. Čer Saleta, dobro je više pozdravio se. Naravno i pozdravimo vas, sve naši dragi prijatelji koje ovo večer uživate zajedno s nama. Dosta im je više. I evo, ajde da pitam. Bićemo sumnjivi, brate. Počet će da sumnjaju. Što si pozdravio, pozdravio. Evo vidite. Evo vidite. Vidite šta mi rade drugari. Vidite. Ajde još jednom. Ajde. Neka. Dobro. Naravno, dragi prijatelji, ovde mi smo svi drugari. Svi se lepo šta. U sledećoj emisiji ponovo da ih pozdraviš. Kako ne smo? Žile, da ti ne vadiš neki vruć krompir možda izvan. Nije, čuti. Pazi, dobre. Ako ti je u interesu, možeš ti još pet puta, mislim. Dobro, fenomenalno. Znači, oko, ovo je bilo Ti si žena koju ludo volim. Specijalno za... Za supruge. Za supruge. A šta ćeš ti, care, otpevati našim ženama? A sad nam... Ovde treba biti pametan. A sad za majke, pusti majko još večeras. Samo za majke. Evo, jeste... Glupo je za ovaj, samo žene da pozdravimo, stvarno. Možemo i majke naše dece, znaš. Naravno. Znači ovako, pusti majko još večeras. Nek me duša voli. Tako je. Neka fana veka nema kad se rekao majko voli. Bravo, i dalje je tema ljubav. Fenomenalan odgovor našeg prijatelja Vinka. Ajmo, orkestar. Čekaš sina, a ja negdje u kampani trazi čaše gorkog vina. A ja negdje u kampani trazi čaše gorkog vina. Pusti majko još večera. Make me.
srećan bio, a sad nosim tešku ranu. Nevjerstvo me njeno majko otjeralo u kafanu. Nevjerstvo me njeno majko otjeralo u kafanu. Pusti majko još večera. Liječi tugu, mjesto vino i kafanom, s ljubavlju ću liječi tugu. Pusti majko još večera. Dragi naši prijatelji, ja nisam mogao da odolim, pa sam naručio, evo, Saletu sok od jabuke, evo sa Lince. Danke schön. Danke schön. To je ono, lepu boju ima. Lince kaže apfel šorle, pola jabuka, pola kisela voda, ovdje je razblažena malina, Aco, za tebe, i evo ja se pridružim Maci, aj prijatelji, živili. Ajde, to je malina evo, šorle. Jeste, malina šorle. Dragi naši prijatelji, ajde, živjeli, svi naši živjeli, gledalci živjeli, vi sipajte slobodno neko pazi, zbiljnije piće, a mi s ovim sokićima, evo ovako, malo nazavljamo. Dragi moji prijatelji, članovi žirija, ja ću polako da vas napustim, idem tamo u podršku gde mi je mjesto. Sad kad je najteže. A momci, šta pevamo sad? Koja je to pesma koja vas je spojila? Volim te sve više. Joj. Pa naravno. Pa moram da pozdravim gospođu Biljanu, gospođu Anđu. Da, želeo bih da te zaboravim. I gospođa Seniju, je li tako? Moram da pozdravim. Ne, ovo je volim te se više. Najbolje je da one budu u žiri u sljedećem mislu. Da i nas neko pozdravi nekad, jel? Ne, ja predlažem da idem kući pa da me pozdravite, a vi glasajte. Pošto je sad najteže. Dobro, dajte, prijatelji, evo, lepo jedno veče, puno lepog duha, puno ljubavi, puno sokova. Svega. Puno soke. Ajde, dobili smo sokiće ovde i... Još jednom srećam vam praznik i uživajte uz ovu prelepu pesmu.
ovu pesmu dele naša dva pevača, započinje Čogra, a završava Vinko, a nakon toga će naš žiri dati svoj sud. Ajmo, momci, ajmo! Ajmo, pevamo orkestar, idemo! Ajmo, odoh ja! Zaboravi da sve prođe ko jesenje kiše, a zalud sebe zavaravam. Volim, volim, volim te sve više, a zalud sebe zavaravam. Volim te sve više. Miloše, tvoja procena. Tvoja procena, mislim da je car ipak car. Da. I da će pobediti. Ali Čogra je dobar. Čogra je možda naš budući prijatelj. Bravo. Kad bi znao da ćeš biti moja, prestao bi srce da uzdiše. Od sreće bi pesmu zapevao. Volim, volim, volim te sve više. Od sreće bi pesmu zapevao. Volim, volim, volim te najviše. Bravo! E pa sad, Dragana, izvoli. Koga će žiri najviše da volim, to ćemo upravo sada čuti. Vidim da se Aco i Saša dogovaraju. Pa šta je odlučio predsjednik, ko će prvi glasati? Da li da publika glasa prvo sad? Mare! Dobar što, dobro je. Ti kao predsednik i premijer možeš da se izmišljaš u koći. Se slažete, ajde da čujemo sa slučaj. Slažemo se mi. A prvo vi date vaš sud, pa mi onda možemo... Publika kaže ne. Ne, ne, ne. Ajde, glasajte da li hoćete ili neće. Ne, ne, dobar je predlog, dobar je predlog. Ne, da se razumemo. Odluke premijera i predsednika mora se poštuju. Molim vas, publika, telefone u ruke. Lepo ste čuli i Čogru i Vinka. Ajmo. Ajmo. Da čujemo vaš utisak. Evo, poslali smo za nekih desetak sekundi naši prijatelji. Evo, vidjet ćete. Vidjet ćete. I evo, očekujemo da vidimo na ekranu. Evo ga, naš grafikon. Evo, polako se naslučio. Pobednik Dragana, možeš da preuzmeš. Izvoli. Evo, gledamo. Jaj, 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 jaj. Au. Ovo se prvi put desilo. Ja vidim. 50-50. Publika je glasala. Prosto, ja ne mogu da verujem, ali je očigledno da je publika bukvalno u glas, iako vas ima oko 200 vas koji glasate, mi imamo sad jedan rezultat na koji nismo navikli, a koji moramo da ispoštujemo. Sad ja ne znam kako da, mislim, praktično nismo, nemamo ni jedan glas publike, u stvari imamo glas za oba kandidata, podjednako. Ne znam da li bi možda, si pada mi napad, možda ponovimo glasanje da bi dobili taj glas. Nema potrebe. Ništa, glasamo mi. Ali, ajde. Možda mi, onda ćemo već, ali možda mi preobrazloženje. Ajde, mislim, ovako. Ako ponoviš glasanje, onda ćeš doći u situaciju da će car imati više sreće. Malo sam ja, iskreno, da budem zbunjen. Znam, ja sam malo zbunjen zato što prosto, ajde da kažem, nije da je neverovatno, apsolutno je moguće, ali evo imamo rezultat. Jel možemo mi da glasamo jedan put pa da obrazložimo? Ajmo da vidimo, onda žiri, izvoli. Jel možemo jedan put, sve četvoro u istu sekundu? Ne. Zašto razmišljam?
Ja razmišljam sa dve ruke da... A, imamo tri glasa, Aco. Stvarno, ja gledaj evo. Ajde. Ajde, evo. Šta sad? Aha. Šta sad? Dobro, dobro, ne, dobro, dobro, dobro. Ja ću evo reći... Ovako, evo ovako. Ja ću reći jednu stvar. Evo da čujem, imamo, zaista imamo nerešen rezultat, malo. Jeste kao drama, mada je ovo večer onako sve veselo i lepo, ali drama u pozitivnom smislu, ništa u negativnom. Evo, Sale, molim komentar. Meni je Dragan Milošević bio onako prijemčiviji za uho i bio je onako možda po mom ukusu više pevački, ali sam se odlučio za Cara zato što vidim da ima srce i kad je gubio i kad je dobijao i kad je bio uspešan i kad je bio manje uspešan, on je pevao pa šta mu Bog da. Znači majstore, svaka ti čast i zato sam se odlučio za tebe jer imaš srce i samo tako nastavi. Ja ću se potpuno složiti sa njegovim komentarom. I nisi džabe dobio nadimak car. Svaka ti čast. Bravo. Merima. Da. Bio bi greh da bilo ko od njih dvojice ispadne, ali morali smo odlučiti. I ja mislim da su podjednako dobri. Evo, ja sam za Miloševića glasala, ali mislim da je stvarno greh i ja, kad bi me neko pitao, ja bi molila da ostanu oboje. I ovo se, Žiko, ovo se nije slučajno desilo. Ja bar tako gledam. Dobro. Pogotovo što je ovo noć Božića, a čuda se dešavaju. Tako da bih ja možda, da sam na tvom mestu, ovo prihvatio kao jedno božićno čudo i pustio jednog i drugog predlog moj. Tako je. A to je... Tako je. Jer se nije nikad desilo da imaš ovoliko ljudi i da glasaju telefonima i da se desi da ima 50-50% ljudi. Ja sam mislio da publika još jednom glasa. Evo, šta kaže premijer? Da čujemo premijera. Pa vidi, publika ako bude realna, ona će glasati, svi koji su poslali poruke, poslaće iste poruke i dobit ćeš isto 50-50. Je li tako? Pa vidjet ćete da mislim. Dragi naši prijatelji, sve sa željom da zaista budemo da ispoštujemo sva pravila koje smo sami postavili. Pola publike je glasalo za Žiko, dobru... Žiko, šta misliš da zoveš supruge pa da one odluče? Da ili samo da ih pozdravimo. Ili samo da ih pozdravimo. Zaista se desilo, dragi prijatelji, da je publika glasala podeljeno i tu taj glas bukvalno kao da ne postoji ili kao da imamo dva glasa. U ovom slučaju nerešen rezultat i kao što reče Aca, jeste. Ovo je posebna noć. Oba kandidata idu direktno u publiku. Bravo, Bato. Bravo, Žiko. Bravo, Bato. Čestitam. Ne, bravo, publiko. Čestitam. Bravo, žiri. Čestitam, svaka čast. Bravo, bravo. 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 Zovite, bravo, fenomenal. Bravo. Eto. Čestitam. Bravo. Čestitam, momci. Hvala, Žiko. Hvala, Žiko. Šta mogu da kažem? Direktno ste prošli u treći krug. Zaista čudesno veče. Izvolite, čestitam vam od srca. Hvala. Izvolite, zaslužili ste. Hvala vam, zahvaljujem se žiriju, Žiki, ovom predivnom orkestru i svim našim glasačima i večerašnjim gledocima koji su glasali. Hvala još jednom i svima. Hvala. A poštovani gledaoci, došao je trenutak kada ćemo mi uživati u pesmi večerašnjih kandidata koji su se direktno plasirali u treći krug. Ali molim. Ne mogu sad to. Ma ne mogu tek tako sad. Ovo je bila zaista napeta situacija i meni, i publici, i nama. Sigurno ljudima preko TV ekrana. A pošto je ova noć nekako gde su sve ljudi, evo, naši prijatelji sede kući za stolom sa svojim prijateljima. A evo imam moje prijatelje koji sede za žirijskim stolom, nazvaću tako. Pa bi ja zamolio, evo, prvo Saleta, onako čisto malo da napravimo ovu prazničnu atmosferu. Molim mikrofon jedan za Saleta da donesete. Hoće očujem jednu pesmu, da malo živnemo, da danemo dušom posle ovog
ovog duela koji je prošao. Se slažete, draga publiko? Slažemo se. Sale, ti sa ovim orkestrom si nastupao 1000 puta, ali želim da ovom pesmom pozdraviš sve naše gledalce širom sveta. Imaš li ti želju koja bi to pesma bila ili da ja biram? Evo, možeš da pitaš Acu, možda on želi suprugu da pozdravi. Ili Macu. To sam ti kažem, ne me zaboraviš. Ja pozdravljam moju suprugu sa pesmom Anđelija, Anđelija. A evo, znam ja koju ću pesmu. Može pesma Moj dom je negde na jugu. A, toga žile, to kraju. I dajte mi taj sok od maline ovde. Molim odmah specijenti okolo da mi donesu ovde. Ajmo, Sočo, Sala, jel može? Ma, naravno da može. Ajmo, Sočo. I... Gde na jugu, daleko od plavog mora, gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Gde cveta najlepše cveće, gde sviće najlepša zora. Kako si, majko, kako si, oče, kako je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Kako si, majko, kako si, oče, kako je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Bravo, Sale! Kuća je moja kraj puta, bunarija u kažuta, livade i cure mlade, šta moji u selu rade? Livade i cure mlade, šta moji u selu rade? Kako si, majko, kako si, oče, kako je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Kako si, majko, kako si, oče, kako je tamo vreme? Da li se momci u selu žene, pita li neko za mene? Pita li neko za mene? Hvala ti, Sale! Bravo, Sašo! O, fenomenalno. Evo, dragi naši prijatelji, nikad dragi naši kasno drugari, svi ljudi dobre volje celoga sveta. Jer ja znam da ovu emisiju gledaju ljudi dobre volje. Oni ostali ne moraju da gledaju. Neka gledaju tamo nešto drugo. Nema veze. E, ovo je trebalo, ono što se kaže, za dušu i za srce, a sad ćemo, naši dragi prijatelji, odgledati prilog da vidimo ko nam je to večeras odneo pobedu u duelima. Veruj, dragi, u mome srcu samo si ti. Dragi, dragi, za mene ti si, za mene ti si, za mene ti si jedini. Onih soba rati su sam vema sili kjemu
ljubavi, sa mnom i sa tugom. Otišla je moljena, uzagrlja i drugom. Ti si žena koju ludo volim, i kojoj se moje srce nada, da ćeš opet sa prolećem ranim u moj život doći iznenada. Pusti majko, još večera. I dalje teče ovo predivno veče. Videli ste, da kažem, naše pobednike večerašnje. Molim jedan aplauz za gospodina Hristosa Lilidica. Zoran Radanović Zoki. Žana Radojičić. Molim aplauz. Draga Milošević Čogra. I Vinko Rosić, zvani car. Bravo! Evo, ljudi moji i dragi naši, ovo su naši pobednici duela. A sada ćemo vidjeti i tri kandidata koji su večeras učestvovali, zaista lepo pevali, a koji će sada doći na ovu binu, gde će jednog kandidata izglasati naša draga publika, a ostalo dvoje će ići na glasanje na internet, gde ćete vi, dragi naši gledalci, vašim glasom odlučiti ko će nama to pevati u sledećem krugu, a pre toga da vidimo kako su nam i oni pevali. Molim prilog. Od života ja bi dao za Dinjanu. Večera su nam pevali, kao što ste videli, i Boge Stojanovski, Faruk Jakić i Višnja Marković. Za njih će sada naša publika ovde u studiju da glasa. Dakle, Boge Stojanovski broj 1, Faruk Jahić broj 2 i Višnja Marković broj 3. Draga publiko, vi ćete odlučiti ko od njih troje ide direktno u treći krug, a nakon ove emisije, poštovani gledaoci, svi na sajt grand.online i vi vraćate još jednog kandidata koji ide u treći krug. Dok publika ovde u studiju glasa, jel smo spremni? Jesmo. Bravo, ja ću vas podsjetiti ko su prijatelji naše emisije. To je Vitalisove nogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Prijatelj emisije Urasan Forte, preparat od semena bundeve, obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte sprečite da ne bude kasno. NET TV Plus, televizija za sve naše ljude u dijaspori. Gledajte najtraženije kanale iz Srbije, Bosne i Hrvatske na 6 uređaja u okviru jedne pretplate bez ugovorna obaveze i sve to probajte potpuno besplatno. Prijatelj emisije Vitalisov Sports Cream, koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol i poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. I večeras pozdravljam modnu dizajnerku Mirnu Nađ, koja se pobrinula za moj izgled, a ja se nadam da je glasanje gotovo, jel tako? I imat ćemo priliku da čujemo i utiske. Boge. Pa moj utisak je, znači, stvarno, nemam reći da, kako da kažem, veoma, veoma lep, veoma
pozitivan. Ja sam zahvalan što uopšte učestvujem na ovakvoj emisiji, jer ovo je Nikad nije kasno. Tako je, tako je. Faruk. Utisci su predivni. Zahvaljujem se žiri u publici, zahvaljujem se svima onima koji nas gledaju preko malih ekrana. Znači, sve predivno. Bravo, bravo. Višnja. Zahvaljujem se divnoj publici, divnom žiriju, fenomenalnom orkestru koji je bio jedan onako motiv da i ja tu nekako se njima priključim i želim svima da poželim u novoj godini sve najljepše, puno zdravlje, puno sreće, da budemo i dalje veseli. To je nešto najvažnije. Sve ostalo je manje bitno. Hvala. Bravo, Višnja, bravo. Tako je, bravo. Ali nikad nije kasno, nije ništa izgubljeno, je li tako, Dragana? Tako je, tako je. Idemo dalje. Jer upravo mi javljaju, tako je, da je glasanje publike ovde u studiju obrađeno i krećemo, gledamo rezultate i publika u studiju je rekla da u treći krug direktno ide broj 3 ili Višnja Marković. Višnja, čestitam od srca iz... Čestitam od srca. Vi, poštovani gledaoci, pravo na naš sajt. Ili Faruk, ili Boge. Molim podršku, molim našu dragu, raspoloženu podršku da nam se pridruži. Laku noć, vidimo se sledeće nedelje.